Ako želite siguran i perspektivan posao u kome ćete samo vi odlučivati kada i koliko ćete raditi i koliko ćete zarađivati, onda ste danas na pravom mestu. Naš sledeći predavač je dama izuzetne energije. U programu je zajedno sa svojim suprugom Sinišom od 2001. godine. Njegovo iskustvo sa alojom je u njima probudilo želju da svima predstave proizvode FLP-a. Tako su za 6 meseci postali senior menadžeri. Momentalno su, kako kažu, na prolaznoj lestvici soaring menadžera. 10 puta su osvojili evropski reli, autoprogram 2 puta, super reli prvi nivo više puta. Svoj život deli na život pre aloje i na život sa alojom. Sa temom Moj životni put u FLP-u, molim vas da pozdravite soaring menadžera Vesnu Kuzmanović. Donne-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donne-moi une limousine, j'en ferai quoi. Dragi moji prijatelji, želim vam dobrodošlicu na još jedan Foreverov dan uspeha. Zahvaljujem se Sanji na njenoj divnoj najavi. I moj zadatak je danas, i meni je pripala ta čast, da vas motivišem mojom, u stvari našom, mojom i Sinišinom životnom pričom sa našim radom u FLP-u, kako smo mi to krenuli, zbog čega, dokle smo stigli, da motivišemo one koji su možda tek krenuli, one koji možda razmišljaju da li da krenu ili ne, i one koji su možda krenuli i na prvoj prepreci posustali ili stali. A svi znamo da jedna izgubljena bitka ne znači i izgubljeni rat. Dragi moji, ono što želim da vam kažem je da put koji vam FLP nudi je put uspeha i blagostanja. A kako sad ja to vama da kažem kada mi živimo u teškom vremenu tranzicije, jako niskih i neurednih primanja, bukvalno da je običnom čoveku jako teško da preživi od prvog do prvog u mesecu. E upravo tom čoveku, nama i vama, FLP pruža šansu za jedan bolji i kvalitetniji život. FLP kompanija nije lutrija, a ni bingo. Znači, FLP nam pokazuje put kojim ćemo da idemo da bismo svoj život promenili iz korena nabolje. Vidite, ja i moj suprug, pre nego što smo potpisali ugovor sa kompanijom Forever Living, mi nismo znali suštinu i vrednost mrežnog marketinga. Da bih vam to sada ja što jasnije približila, ispričat ću vam jednu priču koja je mene i mog supruga pokrenula i priču koja je nama promenila razmišljanje da se jednostavno na što lakši način otrgnemo od dotadašnjeg načina života i rada. U pitanju je jako stara priča, još iz 19. veka. Ja sam samo promenila imena aktera da bi nam jednostavno priča bila približnija. I, znači, datira još iz 19. veka, ali verujte, ta priča je jako aktuelna kada je u pitanju sistem rada mrežnog marketinga i ja verujem da će se većina od vas danas pronaći u jednom od likova. Znači, u jednom malom selu živala su dva dobra druga, Pavle i Branko. Bili su veliki sanjari, stalno su govorili da će oni jednog dana biti najbogatiji ljudi u selu. Pružila im se prilika. Starešina sela je odlučio
da unajmi dva mladića u punoj snazi koja će prenositi vodu sa izvora reke do cisterne na trgu sela. Posao su dobili Pavle i Branko. Branko je bio oduševljen. Znači, obojica su zgrabili po dve kofe i otrčali na reku. Do večeri je cisterna do vrha bila puna. Znate ono, Branko oduševljen, pa prosto ne može da veruje, jao Pavle, koju smo mi sreću imali. Ali Pavle nije mislio tako. Leđa su ga bolela, ruke su mu bile pune žuljeva, a mučila ga je i sama pomisao da ga sutra čeka isti posao. Zaklao se da će smisliti bolji način prenošenja vode sa izvora reke do cisterne. Razmišljao i došao na ideju da napravi cevovod. Tu svoju ideju predložio je, pa kome će drugo nego svom drugu Branku? Slušaj Branko, imam jednu dobru ideju da izgradimo cevovod. Cevovod? Pa ko je još čuo za tako nešto, Pavle? Pa mi, Pavle, imamo najbolje plaćeni posao u selu. Možemo poneti do 100 kofa vode dnevno. Po novčić, pa to je 100 novčića dnevno, mesečno. Za nedelju dana mogu kupiti nove cipele, za mesec dana kravu, a za 6 meseci i kuću mogu napraviti. Mi, Pavle, imamo slobodne vikende. Imamo 2 nedelje plaćenog godišnjeg odmora. Doživotno smo osigurani, ma ne zanima me taj tvoj posao. Ali Pavle se nije predao. Deo dana nosio je kofe s vodom, a ostatak dana i vikendima kopao je zemlju i pravio je svoj cevovod. Dok je Branko danima, ono, večerima i vikendima uživao u krčmi sa seljacima, plaćao im piće, njega su seljaci prozvali gospodin Branko. A Pavla, koji je gradio cevovod, počeli su ismevati: Pavle, graditelj cevovoda. Znači, dok je Branko uživao, Pavle je vredno i strpljivo radio. Pavle je znao da se sutrašnji snovi grade na današnjim odricanjima. Jedan po jedan rezultat je vredan. Jedan po jedan rezultat je vredan. Stalno je pevao pesmu kopajući pijukom kamen. I razmišljao je da je kratkoročni napor dugoročni dobitak. I svake večeri, dok je onako umoran, tonuo u san, sebi je govorio: drži cilj pred očima, Pavle, i uvek drži cilj pred očima. I nikada nemoj da dozvoliš da te neko skrene sa tvog puta. Dani su se pretvarali u mesece, cevovod je sve više i više napredovao. Branko je bio sve umorniji i umorniji, ljut, tmuran, namršten, mrzao je sebe što je osuđen da svakoga dana i doživotno nosi kofe s vodom. I jednoga dana, konačno, Pavlov san se ostvario. Cevovod je bio napravljen. Voda je šiknula iz cevovoda u cisternu. Seljaci su se okupili na trgu sela. Svi su bili oduševljeni. Čak su i političari slavili Pavla i prosto nisu mogli da veruju koju je on to imao dalekovidost. Čak su mu predložili da se kandiduje za gradonačelnika. Međutim, to nije bio Pavlov san. Pavlov san je bio nešto sasvim drugo. On je znao da ovo što je on napravio nije bilo čudo. To je bilo samo jedan stepenik ka njegovom velikom, velikom snu. A njegov san je bio da izgradi cevovode u svim selima u okolini, pa u svim selima u zemlji i na kraju u svim selima u svetu. Tu svoju ideju, naravno, opet je otišao da predloži svom drugu Branku. Našao ga je u krčmi kako moli za piće, onako sav pogrbljen. Prišao mu je i rekao: Branko, došao sam te moliti za pomoć. Nemoj mi se rugati. Zasiktao je Branko. Branko,
Nisam došao likovati. Došao sam da ti ponudim jednu jako dobru poslovnu priliku. Slušaj, Branko, ja sam sagradio prvi cevovod. Trebalo mi je više od 2 godine da napravim prvi cevovod. Vodio sam beleške. Napravio sam plan kako da u što kraćem vremenu sada izgradim drugi, treći, četvrti cevovod. Ali, Branko, to nije moj cilj. Da na najbolji način iskoristim svoje vreme. Moj cilj je da naučim tebe kako se grade cevovodi, pa ćeš ti dalje da prenosiš drugima, onda će oni da prenose sve dalje i dalje, dok u svim selima na svetu ne postoje cevovodi. Zamisli, Branko, pa samo da imamo jako mali procenat od svakog litra vode koja proteče kroz cevovod danonoćno. Što više vode proteče, to će i nama više vode teći u naše džepove. Znači, voda će teći i kad mi radimo i kada ne radimo. Teći će i kada spavamo i kad se odmaramo vikendima. Znači, što više vode poteče i nama će to više novca ući u naše džepove. Cevovod koji sam izgradio uopšte nije čudo. To je samo prvi stepenik i početak ka ostvarenju mog sna. I naravno, Branko je napokon shvatio Pavlovu ideju, Pavlovu viziju i pridružio mu se. I često su tako idući kroz ostale gradove sretali mladiće kako nose kofe s vodom, zastali bi, ispričali bi im svoju priču, ponudili im svoju pomoć u izgradnji njihovog cevovoda. Neki bi oberučke prihvatili dobru poslovnu priliku, ali većina njih je odbacila pomisao o cevovodima. Pavla i Branka je žalostilo to što većini nedostaje ta dalekovidost. Oni su stalno slušali bukvalno iste izgovore. Ma nemam vremena za tako nešto. Ma znaš šta, ja poznajem imam jednog prijatelja koji ima prijatelja koji je pokušao da izgradi cevovod, pa mu nije uspelo. Ma samo oni koji počnu rano da rade sa cevovodima i da grade, oni su zaradili. Ma nemam vremena za tako nešto, ja ne znam to da radim, držat ću se onoga što znam da radim, nosit ću kofe kao i do sada. Znači, Pavla i Branka je stvarno to jako, jako žalostilo, ali su se pomirili sa činjenicom da žive u svetu vodonoša i da se samo jako, jako mali broj ljudi usudi sanjati snove o cevovodima, a u ovom našem poslu snove o mrežnom marketingu. A sada da ja pitam vas, ko ste vi? Vodonoša ili graditelj cevovoda, to jest graditelj mreže? Vodonoša, jel da? Većina će se vas prepoznati u Brankovom liku. Da li i vaš posao zavisi samo od vas? Kada se pojavite na poslu, bit ćete plaćeni kao Branka vodonošu. A šta bi se desilo kada bi Branka, recimo, bolela leđa, tog jutra ne bi mogao da, jednostavno ukočenje usto, ne bi mogao da nosi kofe s vodom? Šta mislite? Pa nema posla, nema ni para. Forever freedom, da. Imamo i tu mogućnost, ja tako. Znači, šta bi se desilo sa vama kada bi vaši prihodi stali? Ako biste bili slučajno otpušteni, šta bi se desilo ako biste se razboleli? Šta bi se desilo sa vama ako bi vaši bolnički troškovi pojeli svu vašu ušteđevinu? Šta bi se desilo sa vama ako ne biste i više imali para da plaćate kredit za stan, kuću, automobil? Kako biste plaćali školovanje i koliko vaše dece? 6 meseci,
tri meseca ili tri nedelje, ako nesreća udari, imate li pojaseve za spasavanje? E, vidite, i ja i moj suprug, kao i ovaj gospodin koji se javio ovde u sali, do pre 12 godina radili smo po sistemu vodonoša. Siniša je imao svoju privatnu firmu, bio je samozaposlen i posao je zavisio isključivo od njega. Imao je svoj veliki kamion, a u slobodno vreme svirao je i harmoniku. Ali kada je bolest nastupila, svu našu ušteđevinu dali smo za njegovo lečenje. Zamislite, on više ne može da radi, ne može da zarađuje, jer nema rada, nema ni para. U to srećno vreme pre bolesti mi ništa nismo znali o sistemu rada mrežnog marketinga, pojma nismo imali šta znači to tim i snaga tima, jer se nismo apsolutno nikada susreli sa takvom dobrom poslovnom prilikom. I hvala Bogu da se tada pojavio naš spasioc, to jest naši spasioci, naši sponzori su se tada pojavili, Sonja i Nebojša Knežević, kojima se ja i dan danas po ko zna koji put zahvaljujem na njihovoj dobroj nameri da mom suprugu pomognu. Znači, njihov cilj je bio da mom suprugu pomognu, a i naš, i moj i Sinišin cilj je bio da koristimo preparate i da dobijemo zdravlje. I pošto sam zamoljena od strane nekih menadžera, ukratko ću ispričati o kojoj bolesti je reč. Moj suprug je 2001. godine obolao od multiple skleroze, paraplegija, znači nepokretnost. Ruke oduzete, noge, ne može sam da hoda, kolena kao rašrpljena, centar za ravnotežu poremećen, ta nestabilnost, nesigurnost, metabolizam poremećen, znači jedno jako, jako haotično stanje. Kada sam saznala za ove preparate, verujte, ni sekundu se nisam dvoumila. Nisam imala para, jer smo svu našu ušteđevinu dali za njegovo lečenje, tada smo išli u igalo po mesec dana. Ko probao je i sa bioenergijom, i raznorazni čajevi, melemi, sve što smo čuli mi smo probali, ali nije bilo rezultata. A onda kad smo saznali za aloju, bukvalno smo se uhvatili kao davljenik za slamčicu. Otišla sam na doktorkino predavanje, doktorke Marije Ratković, koju ja sada isto ovde pozdravljam sa ovog mesta. Ona mi je dala preporuku šta Siniša treba da koristi. Bila je to, da vam kažem, jedna jaka preporuka koja je u to vreme koštala oko 500 maraka. Zamislite da sam se ja tada dvoumila i razmišljala, jeo, pa da li će to njemu pomoći, pa možda je to neka prevara, pa daj da vidim da li će stvarno nekome pomoći, pa onda da mi to koristimo. Ne. Ja sam oberučke to prihvatila, znači kao davljenik za slamčicu smo se hvatali. I verujte, krenulo je poboljšanje. Malo po malo. Posle treće nedelje metabolizam se regulisao. Posle drugog meseca Siniša razočaran. Hoće da prekine. Ja ne dozvoljavam. Meni doktorka nije garantovala nikakvo izlečenje, ali mi je rekla, od 6 meseci do godinu dana budite uporni i dobit ćete neki rezultat. Koliko toliko, ali neki rezultat. Meni je to značilo. I bila sam uporna. I onda je on nastavio dalje. Tek nakon 4. meseca kreće prvo poboljšanje, Sinišini prsti polako su počeli da funkcionišu. I zamislite, on sam kaže, a zamisli da sam ja prekinuo pre par dana. Pa znači uopšte ne bi osetio to poboljšanje i bukvalno bi sve palo u vodu da nismo bili uporni i istrajni. Nakon 6. meseca Siniša je pomalo vuko nogu kao da ima neku povredu u kuku. Tada je prvi put izašao u Sava centru na binu da ispriča svoje iskustvo. Godinu i po dana je koristio udarnu terapiju. Godinu i po dana. Danas, ja mogu slobodno da kažem da je moj suprug jedna potpuno zdrava osoba, njegova dijagnoza će trajno ostati na papiru, ali on nema simptome sa dijagnozom MS.
I naravno, pa ne možete da budete sebični kad dobijete tako nešto, jel tako? Kad dobijete zdravlje, onda želite svima da pričate u vašem okruženju. Pa ja sam na sva usta pričala svima, verujte. Znači, ja se uopšte nisam libila da li ja nekoga smaram, kako su to moje sestre jednom priliku meni rekle, jo, dosta više sa tom tvojom alojom, sve živo smaraš. Ali ja nisam to osjećala. Ja sam osjećala da ja moram ljudima da pomognem. Kao što je Sonja nama pomogla sa alojom, pa ja moram drugim ljudima da pomognem. Ja želim da im prenesem, da ljudi osete prvenstveno ljudi mora da osete to zadovoljstvo dok koriste ove preparate, a onda da dobiju i osete to blagostanje i harmoniju koju ovi preparati pružaju. Naravno, ja sam pričala stalno o preparatima, a moj sin je onako zadovoljan sa poslom, naravno sa ovom poslovnom mogućnosti, on je meni tada rekao, jao ženo, skrati malo, samo pričaš o preparatima, daj malo o poslu. Verite, na mojim prezentacijama koje su nekada trajale i po sat i po vremena, on je tamo iz prikrajka meni govorio, seci, daj da pričamo malo o poslu. Pa, u stvari, najbolji proizvod ove kompanije je marketing plan. Ali ja to nisam tada tako doživljavala. Ja sam bila, mislila sam da sam ja ovde da samo ljudima pomognem što se tiče zdravlja. Uopće nisam razmišljala u tom pravcu da mi treba da zaradimo. A naravno da mi je trebao novac. Meni je trebao novac zbog Sinišinog lečenja, kao prvo da vratim dugove koje smo napravili dok je on koristio te preparate. Jer to je udarna terapija, to uopšte nije bilo malo. On nije radio, samo sam ja radila. Znači, treba mi je novac, ali ne znam, nešto u meni je bilo jače. I samo proizvodi. Dok mi nije na jednom seminaru kliknulo nešto drugo u glavi, dok nisam čula druge uspešne ljude. I zato ja kažem da svi moramo stalno da idemo na seminare. Ko zna od koga ćete čuti neku informaciju koja će u vašoj glavi napraviti, složiti neke kockice, da shvatite kakav je ovo posao i kakav je ovaj biznis. I šta znači tim i snaga tima. Verujte, bukvalno do 2005. godine ja uopšte nisam razmišljala o tome. Dok nam se avgusta meseca 2005. nije dogodila jedna saobraćajna nezgoda. Ja sam bila jako povređena. 3-4 meseca nisam mogla da držim prezentacije. Siniša je odrađivo aktivitet i 4 boda. Mi smo tada imali jako puno korisnika, zadovoljnih. Bukvalno su ljudi i sami tražili. I verujte, mi ne radimo ništa, a bonus pristiže kao da smo radili punom parom. Znači, mi nismo radili, ali naš tim, naši saradnici su vredno radili. Što znači da trud i vreme koje uložimo u građenje naše mreže kasnije može mnogostruko da nam se isplati. I zato ja sada vama sa ovog mesta poručujem, krenite da gradite vašu mrežu već danas. Ne ostavljajte ništa za sutra. Za svaki slučaj nabavite sebi pojaseve za spasavanje. Ne daj Bože, ako nekada zatrebaju, da ih odmah imate pri ruci. A šta je to što je nas još pored zdravlja postaklo i motivisalo da radimo jako puno? Ja uvek kažem, na prvom mestu zdravlje, blagostanje, porodica, da smo stalno zajedno, znači stalno smo zajedno sa našom decom, što je direktor Mile Šandor na početku rekao, dovedite vašu decu ovde sa vama, neka vaša deca budu uz vas, neka od malena uče i neka shvate šta je forever. Znači, deca su bila uvek uz nas. Ja i moj suprug smo uvek zajedno. Mi nismo 24 časa zajedno. Mi smo 48 sati zajedno. Znači, njegovih 24 i mojih 24. Pa zar to nije pravo bogatstvo? Za mene jeste, verujte. Znači, mi uopšte ovaj posao
ne doživljavamo kao neki težak rad. Ovaj posao doživljavamo kao zadovoljstvo, kao da smo stalno na godišnjem odmoru. Pa zar je vama teško i zar vi smatrate da je težak rad druženje sa vašim ljudima, sa vašim prijateljima uz kaficu? Je li to težak posao? Ja, molim vas, nemojte. Pa za mene je to najlepši posao. Druženje, putovanja, dobijate nove prijatelje, znači ta prijateljstva se šire i rasplamsavaju. I nikada više nećete biti jedinka. Uvek ćete biti tim sa vašim saradnicima. Jer jedinka nigde i nikada ne uspeva. Samo tim, to je snaga celog ovog našeg posla. Moramo da znamo i ono glavno što da cenimo, što mnogi koji rade u državnim firmama nemaju, a to je sloboda posla. Znači, sloboda, direktor je malo pre isto o tome pričao, sloboda. Ja sam slobodna, mi smo slobodni da radimo koliko hoćemo, gde hoćemo, s kim hoćemo i kada hoćemo. Nemamo onaj alarm da nas svako jutra budi u 5.30 ili u 6.30, zavisi ko od koliko radi. Znači, imamo slobodu da sami sebe organizujemo. Gde ćemo danas biti? Sa kojim saradnicima ćemo praviti planove za njihov dalji uspeh, za njihov napredak? Jer njihov uspeh je i naš uspeh. Verujte, ruka dajućeg nikada ne oskudeva. Dajte ljudima dobro, učinite dobro, pomozite im, naučite ih. Veliko je bogatstvo i najveće umeće učiti i voditi druge ka uspehu. To je rekao naš gazda Rex Moon na jednom seminaru i to je se meni jako urezalo u pameti. Ono što je nas isto jako, jako motivisalo da stalno idemo napred i da u ovom poslu postoje jako, jako veliki ljudi, ljudi sa velikim srcem, a to smo doživeli pre par godina kada smo čuli jednu životnu priču dijamanta prvog u skandinavskim zemljama, Kim Madsena. Ispričat ću vam ukratko njegovu životnu priču koju je on nama tada preneo. Od 8. godine našao se u sirotištu. Dete koje je znalo da sanja. Dete koje je svakoga dana stajalo na prozoru i maštao da će jednoga dana on biti jako, jako bogat čovek. Da će voziti jako veliki auto. Da će imati veliku kuću sa 20 soba, da će proputovati ceo svet, da će pomagati drugima, da će učiniti i druge ljude i tu drugu decu uspešnim. Do 17. godine je bio u sirotištu, svi su ga ono pozdravljali sa dobar dan, kako ste gospodine milioneru, pošto je on stalno pričao da će on biti milioner jednoga dana, a oni su mu stalno ono govorili, ma u čemu ćeš ti biti uspešan? Jedino možeš biti uspešan kriminalac. Učiteljica mu je govorila, ja molim te Kim, odstavi te tvoje snove, daj posveti se malo zadacima. Verite, on je nama iskreno rekao, jedini ispit koji je on položio je vozačka dozvola. Čak i za to mu nisu verovali, ali samo je to uspeo da položi. Nakon 17. odlazi iz sirotišta, otisnuo se na prekookeanski brod, proputovao je ceo svet, zaradio je dosta para, ali nije video ništa. I tada je shvatio posle 5 godina da on u stvari nije ostvario svoj san. Njegov san je bio još nešto osim
tog putovanja po svetu. Napustio je brod, pošto imao dosta para, onda je krenuo neki privatni biznis i šta se dešava? Pukao je u tom biznisu, on u 22. godini sreće se sa multilevelom, meni vreme već otkucava, samo ću na brzaka da skratim njegovu priču. Sreo se sa multilevelom, postao je jako uspešan, on je danas dijamant, rekla sam vam malo pre, dijamant u skandinavskim zemljama i njegov je cilj i njegova je vizija da pomaže siročadi, znači da pomaže siromašnoj deci. Svake godine svoj bonus, svoj ček poklanja i daje po 100.000 eura u sirotišta, ali kaže nije se osjećao srećnim. Kaže osjetio sam zadovoljstvo, ali nisam bio srećan. Bogati ljudi nisu stalno srećni. I onda je tražio način kako da ostvari sebe još negde. I slučajno, onako bez veze, tražio i naišao je na Ugandu kao najsiromašniji kraj, gde tamo ima jako puno siročadi, preko 3 miliona siromašne dece. Otišao je tamo i u jednom delu grada video je jednu malu devojčicu koja ima 13 godina, kako divno svira violinu. Prišao je, pitao je gde živi, da li ima roditelje, a ona mu je rekla, ne, nema ni oca, ni majku, ni brata, ni sestru. Ona živi sama u jednoj kolibi, zarađuje za hleb svirajući na ulici i stalno je gladna. On je zamolio da ga odvede do njene kolibe, povela ga je, pokazala mu je gde živi, gde spava, na jednom slamnatom krevetu, a iznad tog slamnatog kreveta na zidu uokvireno velikim srcem pisalo je: nikada nemojte gubiti nadu, nijedna situacija ne traje zauvek. Njega je to jako dirnulo, upravo to što je on video. Ta devojčica nije depresivna, ne plače. Ona ima nadu za bolji život i za bolje sutra. Danas ta devojčica ide u školu, Kim joj je omogućio školovanje, napravio im je škole, napravio im je čak i sportsku akademiju, znači da ta osete deca da mogu da žive mnogo bolje, da i oni imaju pravo na jedan lepši život. I on je tada nama rekao, ja znam zašto sada treba da budem dupli dijamant. Ja imam cilj pred sobom. Ja moram da zaradim puno para sa Foreverom. Da bih toj deci učinio lepši život. Da bi njima pomogao. Znači, da li bi on mogao da pomaže toj deci da ne radi sa Foreverom? Sigurno ne bi mogao. Znači, Forever menja ljudske živote i ljudske sudbine svima. Ali samo ako se svi posvetimo ovom poslu. Ako ga radimo kao hobi, zaradit ćemo i kao hobi. Ako se posvetimo poslu, zaradit ćemo onda jako puno. Puno pozitivne energije, puno vežbanja, puno pričanja. I samo želim za kraj da vam kažem, donesite odluku danas. Nemojte da čekate sutra. Sanjajte i vi vaše snove, a nemojte da živite sanjajući. Hvala.